Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra govorimo o novom investicionom ciklusu sledeće godine 5 milijardi evra. Govorimo o regionalnom infrastrukturnom povezivanju, obnovi barske pruge, autoputu Niš-Merdare-Priština, o Fruškogorskom i Moravskom koridoru. Naravno, to ovoga jutra razgovaramo, o tome sad ovoga jutra razgovaramo sa ministarkom za saobraćaj, građevinarstvo i infrastrukturu, gospođom Zorana Mihajlović. Dobro jutro, dobro nam došlo. Dobro jutro. Već nekoliko decenija se svađamo šta je budućnost, da li praviti puteve ili nacionalne sukobe. Šta se sve to gradi kod nas? Da li se povezivati ili otezivati? Ili praviti sankcije, blokade, šta je budućnost? Pa valjda je činjenica da čim se malo više povezujemo, manje i sukoba. Dakle, ljudi, čim su povezani, bilo putevima, bilo železnicom, potpuno je jasno da će mnogo manje da postoji bilo kakvi sukobi, tenzije ili nestabilnosti. Zato je za naš region važno da se povezujemo i važno je za Srbiju da se Srbija povezuje. Srbija to čini na sve načine. Dakle, kad kažem na sve načine, mislim i putevima, ali i železnicom. Juče smo potpisali jako važan komercijalni ugovor. To je u stvari deonica autoputa ka Republici Srpskoj, ka Bosni i Hercegovini, ali ka Republici Srpskoj. Dakle, Kuzmin-Sremska Rača, komercijalni ugovor je juče potpisan. To za Srbiju, rekla bih, i za, naravno, Srpsku znači mnogo. Počet ćemo radove 2020. godine. Sve je to negde važno da bismo bili stabilni. Nije dovoljno da Srbija bude stabilna, a da region ne bude stabilan. Gde vodi taj put? Govori se za Sarajevo, ali postoji i drugi projekat koji bi za Sarajevo preko Višegrada. Da, znači mi ćemo napraviti jedan prsten. Dakle, praktično, mi sad pravimo Kuzmin-Sremska Rača i povezujemo se prvo sa Srpskom, odnosno sa Bosnom i Hercegovinom, a sa druge strane počinjemo da radimo dokumentaciju za deonicu Požega-Kotroman, dakle 63 kilometra, i onda ćemo imati bukvalno jedan prsten između Srbije, Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. To je prsten oko Drine. Tako, na neki način. Sad kad me pitate gde ide tačno put unutar Bosne i Hercegovine, u delu, bosanskom delu, postoje dve deonice gde se oni spore kojom deonicom bi voleli da taj deo puta ide. Mi ćemo sačekati u ovoj godini. Republika Srpska bi volila da bude što više kroz Republiku Srpsku? Pa to je prirodno. Mislim, svi bi volili da bude više kroz Republiku Srpsku, ali moramo biti svesni da Bosna i Hercegovina jeste država kao takva i da mi sve što radimo, radimo da povežemo i naše ljude, ali da povežemo dve države. Dakle, povezivanje Bosne i Hercegovine i Srbije nije samo autoput i povezivanje Bosne i Srbije, nego je to jedan ogroman, za političku stabilnost značajan projekat. Evo, ovde se dosta govori o razne bivše vlasti, govore šta je ko uradio, da oni nisu uradili ništa. Evo sad je bio veliki sukob. Shvatili smo da ovaj put, koridor 11, da zapravo, iako je izgrađen, da su to rupe, da je onda bivši ministar... Ne, nisu rupe, to je glina, to je blato. Bivši ministar Mrković je rekao da je on to dobro uradio, međutim, niko to nije održavao, da je to stajalo tako van upotrebe, i kad se ne održava put, on propada. Je to moguće? Čekajte, zamislite, vi sad napravite put koji se pravi od svega što se pravi, znači kopa se 5, 6, 7 metara dubina da bi se pravi uopšte jedan autoput, i onda dve godine neko ne poseče travu, i onda vi kažete, pored puta, onda vi kažete zbog toga je propao put. Majte, molim vas. Dakle, taj put je činjenica u Blajkovac deonica, nažalost, je deonica koja jeste pravljena od gline i od blata. Postoje stručnjaci, analiza, postoje institucije koje s time bave. Ono što je problem za nas... Mnogi koji padnu s vlasti kaže, pravit ćete vi mene od blata. Ali ovoga puta i puteve. Ovog puta, nažalost, put jeste tako napravljen. Kako može od gline i blata se praviti put? Pa to je pitanje sada za one koji su to izvodili. Mi, naravno, prijave su podignute, krivične prijave, pored toga država će tražiti da u iznosu rehabilitacije i rekonstrukcije, praktično ponovne izgradnje koje mi sad radimo, dakle, oni koji su to radili na dokladu. Je moguće se taj put zaista iznova pravi? Pa jeste, postoje slike, postoje snimci, postoje inženjeri, postoje institucije koje su to sve proverile. Dakle, ja nisam građevinski inženjer, to je tačno, ali umem da vodim projekat, pa znam. Ali neko je to odobrio, neko je to... Pa naravno da su odobrili. Vidite, s jedne strane, banka je ta koja odobrava verovatno izvođačima. Neko to kontroliše. Pa kontrolišu nadzori. Svi koji su bili u lancu, u izgradnji deonice u Blajkovac, koja je dužine 12,5 kilometara, svi se nalaze u krivičnoj prijavi. I to ne, znate, sa podignutim imenima, nego se nalaze sa dokumentacijom koja jasno potkrepljuje i kaže, ovaj put je napravljen od blata i to nije put koji možemo da se vozimo. Ali ono što je ozbiljan problem, znate, mi smo napravili Obrenovac-Ub.
To je deonica koju puštamo, možemo pustimo sledeće nedelje u saobraćaj. I da neko nije napravio put od Blata u Blajkovac u nastavku, mi bi sada imali 100 km autoputa. Ovako mi imamo Brenovac-Ub, pa onda radimo ponovo praktično u Blajkovac, jer neko nešto nije završio, a onda imamo petlja Lajkovac, petlja Ljig koju takođe puštamo. Znači, to su jednostavno rezultati nekih prethodnika kad govorimo o Blajkovcu. Ja se nadam da ćemo mi tokom sledeće godine to završiti i popraviti. Nisu samo 2,5 km pod Blatom. Ispostavlja se da i nasipi nisu urađeni kako treba. Laboratorije su odobravale sve ono što su praktično izvođači radili, što nije bilo dobro. I zaista mislim da, bez obzira na komentare i ministara i svih, institucije su te gde će svi dati svoje odgovore zašto su i na koji način i zbog čega su to radili. Ali inače, država Srbija je to platila gotovo 80, odnosno sada sa rekonstrukcijom 100 miliona evra tu deonicu. Koga je šteta? Pa šteta je ogromna. Prvo je šteta u vremenu. Drugo je šteta... Što se pravi iznova put. Drugo, pravimo zaista ponovo put. Samo ova 2,5 km su oko 10 miliona dolara. Nije sigurno da će ostati samo oni. Znači, moguće će tu biti još par kilometara da se radi. Znate, to znači da nas je ispala skuplja ta deonica nego jedan deo Grdelice, što je... Šta se dešava u Grdelici? Odakle ti dolaziš? Gde je tebi kancelarija? Ovde u Beogradu ili u Grdelici? Svuda gde se grade. Evo, iznenadili smo se. Svuda gde se grade. Znači, moja kancelarija je svuda gde se grade puteve i gde se grade pruge i gde radimo sve ono što je u oblasti saobraćaja. Ne vidim tu ništa specijalno strašno što sam ja bila u Grdelici i bit ću opet. Mislim, gde god se radi, gde god je kritično ću biti. Ali motiv je bio sledeći. Prvo, Grdelica je vrlo teško gradilište i to svi znaju. Ali nekako se o Grdelici uvek pričalo onda kada se dese problemi. I činjenica je da ima određenih problema. Kada je došlo do odrona, izgledalo je da je sve završeno i onda se zemlja suvala. Ali da vam kažem, od 24,5 km Grdelice, 23,2 su asfaltirana. Dakle, ona postoje, ne mogu da se puste u saobraćaj zbog toga što na kilometar imamo, dakle, na različitim mestima tri deonice radove. I to su ti kritični radovi koji su kritični zbog geologije i zbog svega onoga što Grdelica sama jeste. I jedan od razloga je bio to. Dakle, da građani Srbije vide, da, mi smo završili Grdelicu, ali mi imamo tri tačke koje jesu problematične i ne želim nikoga da u tom smislu ubrzavam da nešto ne bude bezbedno. Cilj Grdelice mora biti, ta deonica mora biti bezbedna. Tako da zbog to je bio osnovni razlog i naravno da malo više popričamo sa izvođačima, nadzorima, jer ja uvek mislim da nije loše kad je ministar dole i kad ministar s njima razgovara, onda se to malo drugačije. Ko zna kad je napravljen taj projekat? Mnogo generacija je učestvovao u tome, inženjera, koji su zamišljali da li kopati tunele, da li preseći planinu, da li srušiti planinu. Pa tu ste u pravu. Uopšte ne samo Grdelica, nego uopšte taj južni krak koridora 10, to je preko, prvo mi ga čekamo 30 godina. Dakle, projekti su počeli se raditi 2007. 8. 9. godine, pa se to preprojektovalo, menjalo i tako dalje. Zoran Đinđić očekivao da će taj put završen biti za olimpijadu u Atini 2004. godine. Očekivao se ubrzano ćemo s Grcima. Jeste, ali da vam kažem nešto, nije samo stvar u tome. Prvo, to nije realno bilo i da smo imali pare i da... Pa, trebalo je da bude ranije. Nije tačno, ne slažem se tu. Dakle, ja zaista mislim da je Koridor 10 mogao da bude ranije urađen. Dakle, 2014. odnosno 2016. godine, kad sam ja postala ministar saobraćaja, u Grdeličkoj klisuri su postali samo projekti. Dakle, jedan jedini kilometar Grdeličke klisure nije bio izgrađen. I niko ne ume da mi objasni zašto. Dakle, mi prošle godine smo tek počeli... Ne, tu se ostalo za kraj, jer je to najkomplikovanija deonica. Pa, valjda bi trebalo obrnuto. Ne, oni su rekli, to ćemo na kraju. Tako da imam utisak da je para bilo, projekata je bilo, nije bilo nekako te volje generalno da se Koridor 10, da upregnete sve svoje snage da to radite. Znate, nije baš jednostavno svaki dan sa izvođačima, nadzorima, ići dole i tako dalje. Ili hoćete to da radite, ili ste iz kabineta, kabinetski ministar i onda prošetate ili ne prošetate. Dakle, ja nisam takav ministar. Dakle, mislim da je stvar u ljudima koji vode i projekte i ministar se držav. Ti kad si postala ministarka, ti si obilazila gradilišta, nije nikoga bilo, pa su onda došli, jave im da ti dolaziš, pa dođu. Onda ti najaviš 24 sata da će da grade, onda ti odeš, onda dođu novinari, opet nema nikoga. Šta se tu dešava? Ne, onda bude drugih nekih stvari, pa ih sada ima 24 sata. Pa ja mislim da je to takođe i deo mog posla.
Znači, ako smo se dogovorili i ako postoji nalog da se radi 24 sata i ako izvođači kažu da mogu da radi i da treba da rade na toj deonici, onda ima da rade 24 sata. Ako ne rade, država će u tom smislu preduzeti sve mere koje stoje na raspolaganju, a imamo način na to. Ti podizvođači se žale da im nije plaćeno. Uvek nađu neki izgovor. Ne, ne. To svaki put kad dođem kod vas u emisiju, to mi kažete, ali odmah... A ja vam svaki put kažem nešto drugo. A meni se žale. A vi im odmah kažete da to pre svega nije tačno. Država Srbija... Ne, nije to moje. Ja ne gajem puteve, ali se meni grade... Meni se žale ljudi šta godim... Vlada Republike Srbije nekoliko godina već ni jedan jedini evro ne duguje ni jednom jedinom izvođaču. Da li je to kompanija koja vrši nadzor, da li je to izvođač, da li je to podizvođač, da li je to konsultant, da li je to projektant, nikome ne dugujemo ni jedan jedini evro. Zato što nam je budžet stabilan, zato što znamo šta radimo, zato što jednostavno znamo da upravljamo projektom i znamo šta želimo da vidimo kao rezultat. Prema tome, mi znamo šta znači ne platiti nekom izvođaču njegov posao, to dalje vuče neke druge probleme. Prema tome, Vlada Republike Srbije, kao i preduzeće i koridori i putevi, ni jedan jedini evro ne duguju nikome u oblasti saobraćaja. I to stvarno mogu da kažem. Vrlo sam ponosna na to, zato što 2014. i 15. godine red izvođača i raznih kompanije je bio i molio da im se plate poslovi kojim nisu bili plaćeni po nekoliko godina. Tako da to više nije slučaj. Znači, to je stara priča. To jeste stara priča. Ali evo, koliko je napravljeno od koridora 10? Evo, videli smo najspektakularniji most na ovim prostorima. Je on gotov? Jeste, jeste. Znači, vrla je gotova. Predsjednik Vučić je kod mene u emisiji pokazio i pitao me gde je ovaj most. Ja kažem Francuska, ne znam, Švajcarska, Austrija. Nisam znao. Video sam ja taj most kad god sam išao u Grčku i nije bio završen. Znači, to je takođe deo Grdeličke klisure. Dakle, sve je završeno. Oba mosta su završena, tuneli su završeni. Rekla sam, tri tačke postoje na kojima se radi, na kojima prosto postoji proces koji moramo da sačekamo da bude završen. Taj most je visok 62 metra. Mi ćemo u Grdelici imati i najduži tunel, dakle preko kilometar, Manajle i tunel Predajane. Sve je to gotovo i završeno. Nije samo to na koridoru 10 završeno. Srpska kuća levo svoje deonice 10 km je takođe završena, ona je puštena u saobraćaj. Zatim deonica kod Pirota takođe oko 5 km je završena. Postoji druga deonica od oko 6 km koja je završena, ali još uvek nije puštena u saobraćaj. Dakle, kada vi negde zbrojite sve, koridor 10 i deo koridora 11 koji ćemo pustiti ove godine, onda smo mi gotovo blizu opet 100 km u ove godine. Neke stvari su i neke deonice su puštene, neke nisu. Znači, konačno mi jesmo na kraju, ali kažem još jedan put da bezbednost je stvarno na prvo mesto i mislim da ne treba niko od nas u tom smislu ni da razmišlja. Znate, kad se Grdelica bude završila, neće se završiti posao na Grdelici. Dakle, ona monitoring nad Grdelicom, svim mogućim sredstvima će se raditi i narednih 10, 15, 20 godina. Šta nije gotovo u ovom času? To je ta rekonstrukcija odrona o kojoj svi govore. Jeste, kao da su svi stručnjaci pričaju o toj kusini. Ne, svako ima ideju šta da se radi. Jeste, to je zanimljivo, ali dakle, ta kusina gde se prave galerije koje će zaštititi praktično deo autoputa, to radi kompanija iz Republike Srpske Integral. Zatim deo kod same petlje Predajane se takođe radi, to radi grčka kompanija Trace. I ispred, znači, opremaju se tuneli, dakle, oprema se tunel Predajane i tunel Manajle, to radi azerbejdžanska kompanija Azvirt sa našim kompanijima. To su tri stvari praktično na kojima se radi. Ali odmah da znate, tuneli kad se opremaju, nije pitanje samo da se opremanja tunela, nego čitavog jednog sistema. Njima će se upravljati iz jednog centra praktično. Ti si bila dole. Ovde se širi strah jedan oko ovih razgovora o Kosovu, oko razmene teritorija, razgraničenja i stalno se pominje da Preševska dolina će pripasti Albancima, da će Albanci, sad ću ja tim rečnikom kako govore srpski nacionalisti, kao drumski razbojnici preprečiti put koji radite i da će naplaćivati ko nekad hajduci harač. I da li to vama realno? Ne, ja govorim šta meni ljudi kažu, ja sve prenosim preko televizije. Direktan prenos. Dobro, i meni isto ljudi kažu da je to teško moguće. Zna se šta je Republika Srbija, zna se kakve su naše granice, zna se od kog je značaja koridor 10. Dakle, da ne govorimo o koridoru 11. Kaže, ako bi neki Srbi to i dozvole, Evropa ne bi.
Pustite vi Evropu. Jer oni njima ne daju ni viznu liberalizaciju, niti im daju da prepreče put. Znate šta je važno? Važno je, mislim, Evropa ili bilo koje, sad ne pričamo uopšte o raznoraznim silama, dakle, da li Amerika, da li Rusija, da li Kina, da li Evropska unija, pokazala se ovde na taksama da nije bila dovoljno niti jaka, niti sposobna da zaustavi tu priču oko taksi. I mislim da je to veliki problem sam za Evropsku. Znači, ne postoji mogućnost da Albanci izađu na put i da naplaćuju prolaz. Ne postoji mogućnost. I Srbima, i Evropljanima, i bilo kom. Naplatu putarine na koridoru 10 vršit će vlada Republike Srbije, odnosno država Srbije. A znači, ne postoji da oni neformalno izađu da naplaćuju to? Ne. Ne, zna se kako se to... Evo isto, dalje srpski nacionalisti meni kažu ko je dozvolio da oko autoputa se sada zidaju džamije i s jedne i s druge strane u Preševskoj dolini i da pumpe pored puta u Preševskoj dolini drže Albanci. Da je to istina? Jao, molim vas, Martija. Onda treba da postavimo pitanje, a što se gradi crkva pravoslavna, ne znam, isto tako pored puta? Ja samo, šta narod? Mene pita, ja pita. Narod, ne. Nisam sigura da je to... Narod pita, Mariću Bogu. Narod pita, ja pita ministra. Mnogo je važan autoput. Autoput je važan upravo zbog toga što pored autoputa treba da postoji i pumpe, i hale, i kompanije, i sve ono što treba da se otvara, da bi ljudi živili bolje. Jer to drže neke firme iz Kosova, te pumpe? Znaju se tačno procedure kako ko dobija mogućnost da otvori. Da li je pumpa, da li je kompanija, da li je hala, da li je hotel i tako dalje. Da li je džamija. Ali ja vas zapitam, zar nije normalno da pored autoputa postoji sve ovo što sam ja rekla? Dakle, od kompanija, hala, znači, ko će raditi u svim tim, evo, pumpama, hotelima, fabričkim halama, skladištima i tako dalje? Pa upravo će raditi ljudi iz lokala. Dakle, koji tu žive? Autoput je broj jedan za sve ljude, znači, kroz one kraje, kroz koje autoput prolazi. I ja mislim da nema tu bojazni. Lako je napadati i lako je takve stvari pričati. Otprilike ništa država ovo ne radi. Evo, prodaju zemlje i tako dalje. To su gluposti. Mene, koji to pitaju, oni nisu nikad tu bili. Pa to su, to je najviše moje. Ali im je neko ko je višao tim, rekao im je tu se, Albanci su oteli nam deo autoputa. Ne, ne, ali to najviše volim. Te koji nikad nisu bili, pri tome Srbija nije tako velika da ne možemo proći Srbiju. Ja idem 5-6 puta tim autoputem prema Grčkoj. Godišnje ja znam sve kako, video sam sam. Jedino ovaj most nisam video završen. E pa dobro, to sad sledeći put, kao sad sledeći put. Sad to sam video samo na slici. U pravom sjaju. Ako izgleda kao što na slici. Da, osvetljen je, to je put koji je osvetljen. Inače, ispod tog mosta nalazi se, pravi se sada i veliki park i to jeste onako, to zaista deluje fantastično, impozantno deluje kad se vidi most. Ministarka, važno je da pomenemo takođe da pored unapređenja, dakle i puteva i svega ovo čime se trenutno bavite na prvom mestu i tekako se bavite i unapređenju položaja žena i da što se tiče rodne ravnopravnosti smo došli na nekom lepo mesto što se tiče Evropske unije. Pa nismo loši, da tako da budem potpuno iskrena. Postoji jedan indeks, postoji jedan indeks koji pravi praktično Evropska unija gde nas negde rangira u odnosu na sve druge zemlje Evropske unije. Srbija je jedina država za koju se meri taj indeks, ni za jednu drugu državu koja nije članica Evropske unije se ne meri. Neki napredak Srbije u rodnoj ravnopravnosti je mnogo viši u odnosu na napredak zemalja Evropske unije, što je prosto neverovatno. Nema te evropske zemlje u toko žena ima na vlasti i ministarki, predsjednica parlamenta, predsjednica vlade. Pa ne da mi da pričam. Ja mogu mi njega da pitam. To kad su žene u pitanju, onda je Marić tu broj jedan. Dakle, jesmo, to je istina, zaista. Upravo zbog žena koje se nalaze na vlasti, kako vi kažete. To je ženska strahovlada. Ja ne znam, moramo povesti. Kad bi bila ženska strahovlada, odmah da vam kažem, onda bi se putevi još brže radili i bilo bi još nekih stvari koje bi se završile mnogo brže i mnogo bolje. Verujte mi. Tako da nisam sigurna da ste u pravo. Pa ne, pa... Ali težimo tome, ja bih voljela da ima mnogo više žene. Ja ne znam, meni se javljaju ljude da povede neki pokret za zaštitu muškaraca, da i neki muškarac bude neki premijer, neki ministar, nešto, kaže, nema toga. Da, kod nas je dakle situacija da žene nisu samo dobile neke vrste posla, nego vrlo ozbiljne funkcije, na taj način se zapravo dovodi do toga. To je na nivou države, dakle na nivou vlade i tako da imamo...
To je istina. Međutim, na lokalu, u jedinicama lokalnih samouprava, gradovima i opštinama, nema baš mnogo nešto žena koje su gradonačelnici ili predsjednice opština ili se nalaze u skupštinama. I to je nešto što bi, na čemu bi trebalo raditi. Ne zbog toga što sada neko kaže što je neko feministkinja. Ja nisam feministkinja. Ali mislim da treba da... Jesi dogovoriš s muškarcem ili sa nekom koleginicom političara? Ne, znate koja je tu razlika? Tu je razlika u tome što su muškarci uvek bili na mestima gde se donose odluke, a žene su uvek bile radilice pored muškaraca. Sve pripreme sve, a on na kraju dođe i donese odluku. Dakle, tu je ta razlika. Znači, pustimo žene da budu na mestima gde se donose odluku. Previše emotivne i ne bi trebalo da donose... Ne bi trebalo da donose odluke, treba neki ovako stameni muškarac. Ali znate šta se pokazalo u svetu i rađene su neke analize? Da kada su teške situacije, pogotovo kad su politički nestabilne države ili bilo šta, žene su te koje su donosile mnogo trezvenije odluke nego muškarci. Ali kad govorimo o mom poslu, moj posao broj 1 jeste zaista se završi koridor 10 i koridor 11 i da krenemo sa novim investicijama, da počnemo da radimo pre na Požega, to je najvažnije. Ovo je nešto što se prosto podrazumeva i ja smatram neki moj mali doprinos. Ali ministarka, evo, ovdje je najavljeno da će Bechtel, najmoćnija svetska kompanija za izgradnju puteva, praviti taj Moravski koridor i odmah su počele... Ti srpski nacionalisti. Ti srpski nacionalisti odvratni, koji kontrolišu naslovne strane u srpskim medijima, su počele kampanju protiv tebe, kao ko je to dozvolio, evo, Kinezi nam nude 3 puta jeftinije, Amerikanci traže 800 miliona dolara. Nije baš tako. Neke stvari se menjaju. Dakle, potpuno se menja obezbeđenje Južne Morave. To je razlog zašto je, između ostalog, ta vrednost, dakle, te investicije viša nego što je bila pre, recimo, 4-5 godina. Imali smo mi poplave. Sva što se tu desilo umeđu vremenu, što je uslovilo, dakle, da projekat nije u onoj prvoj preliminarnoj proceni vrednosti. To više nije onaj projekat. Tako, to nije više onaj projekat, to su potpuno novi projekti i potpuna promjena zaštite, dakle, Južne Morave. Jer mi ne smemo sebi da dozvolimo da se dese još jedan puta poplave koje smo imali 2014. godine, a da nama infrastruktura ne bude zaštićena i da ne bude napravljena tako da bude zaista zaštićena. A što se tiče toga ko je to dozvolio ili nije, Vlada Republike Srbije je donela odluku da se gradi Moravski koridor, nema po meni važnijeg koridora koji treba da spoji praktično koridor 10 i 11. Znači, svi zajedno smo došli i rekli ovo je za nas važno, ovo je važno za centralnu Srbiju i hoćemo da radimo s najboljim svetskim kompanijama. Radimo s kineskim, s azerbejdžanskim, sa ruskim, sa evropskim, sa kojim god hoćete kompanijama, ovo će između ostalog biti jedna američka kompanija. Ali ovi malo cinični kažu da je to poslednji čas da Bechtel dođe u Srbiju. U koju zemlju je došao Bechtel? Ta zemlja ima američku podršku, nije na crnoj listi i Amerika im pomogne politički. Evo vidimo, Albanija ima situaciju da ima divne... Albanija ima divne puteve koje je radio Bechtel. William Walker, koji je bio šef posmatračke misije, direktor Bechtela za izgradnju puteva na Kosovu i u Albaniji. Vidimo fantastičan put Zagreb-Split koji je... Bechtel je tu radio, ali je bilo i drugi deo kompanija. Gde Bechtel dođe, ta zemlja je u američkom sazvežju. Je li to politička stvar ili... Da vam kažem nešto. Uvek je svaka infrastruktura, bilo da je energetska ili saobraćajna, ona je uvek i deo politike. Ali deo politike mora biti takav da je u interesu zemlje. Dakle, Moravski koridor je u interesu Srbije. Mi o njemu pričamo 20 godina, kao i o svim koridorima. Dakle, mi treba da povežemo, ovo je važno za centralnu Srbiju. Ali zar ne mislite da je dobro da Srbija ima podršku celog sveta? Dobro je da imamo, znači, kada pravimo modernizaciju u pruge... Ministarka, nisam ja od tih. Ja sam od deteta, samo Ameriku sanjam. Ja verujem da sunce izlazi na zapadu. Ja to i ne krijem. Da, ja nikad nisam čuo da sunce izlazi na istoku. To jedino ovi nacionalisti veruju. Ne, sad ja vas da pitam. Dakle, kad radimo prugu sa, recimo, Rusijom i sa Narodnom republikom Kinom, šta to znači da onda će, da to... Nije dobro ili je dobro jer imamo podršku Kine i Rusije? Jel to znači? Sad kad radimo s Moravski sa Amerikancima, e onda kako smemo da imamo Amerikanci? To radimo zbog veta u Savjetu bezbednosti. Vidite, ja mislim da je važno da mi gradimo. A ovaj put radimo ovaj Moravski koridor da ne bude kontra veta. Ili je to nešto drugo? Da, ali ja mislim da je za nas važno da mi gradimo autoputeve. Nije dovoljan koridor 10 i koridor 11. Mi treba da uložimo infrastrukturu. Srbija je stvarno, ja to
stalno ponavljam, na dobro mesto, jedino što može da uradi to je da pre svega bude tranzitna država. Što više puteva izgradimo, bolje po nas. Prema tome i takođe mislim da je jako važno da dolaze najbolje svetske kompanije. Bechtel jeste jedna od najboljih kompanija, to je potpuno drugi vid, način razmišljanja, način upravljanja projektom, nešto ćemo i naučiti iz toga, a s druge strane napraviti koridor koji će nam obezbediti pre svega podizanje kompletne centralne Srbije. Koliko su naše firme tokom izgradnje ovih koridora osposobljene da one mogu da dobiju na tenderu te velike poslove? Ja mislim da one jesu osposobljene. One su nekad dobijale tendere svuda po svetu i ovde u Jugoslaviji, ali u međuvremenu su izgubile reference i nijedna banka ne bi njima poverila posao. Kažem, ja mislim da one jesu osposobljene, ali su mnogo toga pretrpele poslednjih deceniju dve. I inače, naš plan jeste, pokušali smo prvo sa pričom o nacionalnoj kompaniji jedno i pokušali smo da ih sve stavimo u jedan, možda zajednički konzorcijum. Nismo uspeli u tome, svako je želeo da bude sam i pojedinačno. Pa vidimo kakva je bila situacija oko otimanja, oko vlasništva u energoprojektu. Dobro, ali ima jedna druga stvar koju mislim da možemo da uradimo kao država, a to je da pokušamo da napravimo zajednički akcijni plan šta država može da uradi da podigne domaće građevinske kompanije. Da li je to oprema koja njima potreba? Znate, ako učestvujemo u nekim stvarima i pomažemo da se nabavlja oprema nekim drugim vrstama i delatnostima, ne vidim nijedan razlog zašto to ne bismo radili za građevinske kompanije, koje treba recimo sledeće godine da počnu investicioni ciklus koji je 16 milijardi, odnosno 5 milijardi evra vredan. Znači, moramo mi da takođe kod država napravimo dodatne još uslove da bi naše domaće kompanije mogle da rade. Recimo, to je jedna od ideja. Kompanija koja je na svetskom nivou dana. Oni imaju, sve te kompanije imaju zvučna imena, one se sećaju starih dobrih vremena, šta su gradile, onda pričaju, kaže, to mi možemo da dobijemo poslove u Rusiji, ne znam kojim zemljama, ali najteže nam je u Srbiji. Žale se svi. Pa nije baš tako da je najteže. I pošto nemaju kome da se žale, žale se meni. Onda se žale kolegi Mađar. Ko nema kome da se žali, on se žali meni. Pošto vi mene retko zovete, onda znači malo vam se žale. Malo. Nije loše. Ja napravim spisak ovako i ovo čitam. Mogu one da dobijaju ovde poslove. Nema mnogo, nažalost, domaćih kompanija koje mogu da izađu na kraj sa velikim infrastrukturnim projektima, ali i to malo što ih ima, dakle, mi smo spremni kao država da sa njima radimo i da pomognemo da one mogu i dalje da dobijaju poslove. Naravno, pojavljaju se neke manje druge nove kompanije i to je sad ta, znate, konačno u poslednjih nekoliko godina mi polako dižemo građevinarstvo. Oni ranije nisu mogli ni da očekuju u Srbiji neke poslove, jer poslova suštinski nije ni bilo i zato jesu bili koje kuda, dakle, od Rusije pa do drugih država. Dobro, oni su sad dobijali samo poslove podizvođača gde nije neka zarada. Sad gledamo kad razgovaram, nije baš tako. Dakle, ono što mi sad radimo kad pregovaramo bilo koji infrastrukturni projekat, dakle, mi gledamo da taj odnos bude partnerski. Dakle, da nije odnos izvođač-podizvođač, nego da bude partnerski odnos sa domaćom kompanijom i plus da vrednost, učešće srpskih kompanija je uvek 49% najmanje, da to bude u odnosu na vrednost ugovora. Dakle, ne radova, dakle, ne 49% radova, nego 49% od vrednosti ugovora. To znači, ako je, na primjer, deonica, ne znam, Preljina, Požega, vredna negde oko 450 miliona evra, hajde da vidimo da polovina, bar 200 miliona, bude vrednost koja će se odnositi na domaće srpske kompanije. Ali isto tako, s druge strane, moramo da budemo svesni da i domaće kompanije moraju da budu jako odgovorne, da domaće kompanije često uzimaju više posla nego što mogu da završe. Ne, niko ovde ne govori da one preko veze dobijaju po tom nacionalnom ključu. One moraju da budu sposobne. Ja govorim o kvalitetu i o odgovornosti, dakle, unutar rada, kada dobiju posao. Nema više ovde, znate, dobijanja posla po kafanama. To ne postoji više. Već nekoliko godina, bar od kad sam ja ministar, to je sigurno. Znači, ali kada dobiju posao i kad zaključe ugovor, onda, izvinite, moraju da ga rade. Ima sklapanja ugovora u toj putarskoj privredi, u kafani, uz muziku, uz dobro raspoloženje. Ja mislim da je to nekada bilo tako. I to se vidi i po onome kako... A je bilo je to ko na svadbi, nije dobro, to je dobra atmosfera. To govori sami izvođači, to govori i same kompanije. Oni se žale za tim starim dobrim vremenima gde je bilo to ko na svadbi, ko na proslavi. Ne, znate što oni kažu? Ne, oni kažu potpuno drugačije. Dakle, mi kada sada potpišemo ugovor, mi znamo zašto radimo i u kom roku treba da uradimo. Nama se dešavalo da potpišemo ugovor i po kafanama, a da nakon toga ne dobijemo novac. Prema tome, oni su ti koji pričaju kako je bilo i oni su ti koji kažu da to nije bilo dobro.
A ja vam kažem da to ne dolazi u obzir da se tako sklapaju ugovori. Zna se kako se sklapaju. Ne, ali tebi pričaju drugčije. Oni kažu tada je bila atmosfera. To je bila... Ali isto tako, znate, ako rade, oni dobijaju svoj novac. Ako ne rade, ugovori se raskidaju. Mi smo neke ugovore raskidali. Nikom nije bilo prijatno. Nije ni državi prijatno kad treba da raskine neki ugovor za posao koji se ne obavi. Tako si postala čelična ledi jer si neumoljiva. Nisi bila sentimentalna prema tom načinu domaćeg javašuka koji je... Nisam. Postoji jedna je stvar kad se ugovori ne ispunjavaju. Druga je stvar onaj moral koji mora da postoji kod svakog u ove zemlje. Ako radite za svoju državu, dobijate novac, dobijate sve, to nisu male pare, onda ste dužni da imate najbolju opremu i dužni ste da ne pravite put od blata. I tu sam zaista neumoljiva. Dakle, kad smo radili Ljig Preljina, mi smo imali istu domaću kompaniju koja nije mogla da uradi kako treba tunel, držala je staru mašinu, a novu mašinu je držala Rusiji. Za mene je to nemoralno. Dakle, mi ne možemo da kaznimo tu kompaniju za to. Ali je to sramota da u svojoj državi radite na taj način. Liči da je predsjednik Vučić morao da uđe u taj kamion lično da vozi. Onda je krenulo dalje, znate, napadi. Da li je dovoljno nizak ili visok tunel i predsjednik Vučić je morao da prođe kamionu da vidimo... Da proveri. On nije morao, ali što da se ne vidi, baš je dobro bilo. Pa ne, ne, bilo atraktivno, ali... Ali nije bilo pitanje ošte visine. Tuneli su svi naravno kako treba. Bilo je pitanje podloge, dakle, kojem se ide kroz tunel i, dakle, mašine jedne domaće kompanije koja je imala staru mašinu i nije mogla da napravi tu podlogu kako treba. A da li su tvoje kritike opomenule tu firmu? To je firma od ugleda koja radi decenijama, koja je prvo važna u tim švedskim projektima bio. Je li drugčije sad radi? Jesu sad mašine ovde? Pričamo o Planumu. Da budemo vrlo konkretni. Da reklamiramo firmu. Bio je Planum. Ne, da vam kažem, svaki posao koji završite, to je u stvari vaša lična slika, vaša lična karta. Dakle, jedan posao radite sa starom mašinom, a novu držite u Rusiji, to je vaša slika u ovoj zemlji, šta mislite o sobstvenoj zemlji. Radite posao od blata, pravite put od blata, to je takođe vaša slika. Ali država to neće da dozvoli. Dakle, mogu svi da se ljute koliko god hoće, mogu da me nazivaju kako god hoće. Ne može tako da se radi, zato što je to novac svih nas. Dobro, ali ministar koga ti optužuješ, koji je na tvom mestu bio, on kaže pravit ćete me od blata. Nisam ja pravio puteve, a vi ćete mene od blata. Da vam kažem nešto. Ne optužujem ja, nego dokumentacije i rezultati. Kao što i sve ono što ja radim i što potpišem i zašto sam zadužena, svakog trenutka i sada i jednog drugog dana, kad ne budem bila ministar, dakle, treba pogledati i reći ovo. Je okreneš ti telefonom te ministre? Dva ministra su se proslavila radeći ili ne radeći puteve, ne znam, ja sam ih ovdje u emisiji rekao da smo najviše volili te nevidljive puteve u magli da prave. Bili su nevidljivi. Da li si ih nekad zvala da se konsultuješ oko nekog posla? Ne, da vam kažem, naslediti ministarstvo, dakle, ministarstvo koje ja vodim je spoj ministarstva koje je vodio Mrkonjić i koje je vodio Velja Ilić. I to su ih vodili 7, 8, 9 godina. Znate šta znači dobiti to ministarstvo? To je, ja mislim, nema težnosti. To je uspeo samo u životu. Ne, to je, ja mislim da nema stražnije stvari nego dobiti ministarstva koje su njih dvojica vodili. Dakle, ne zna se gde je dokumentacija, nema papira, nema ničega, nema te pojma šta su radili. Imate pobacane registratore, 30.000 dokumenta. A oni kažu, oni su inženjeri, oni su to stručno radili. Super, pa onda, mislim, evo vidim kako su radili. Mi nismo imali niti puta, niti smo imali uređene građevinske dozvole. Za vreme Velje Ilića građevinska dozvola se čekala 5 godina. Dakle, 5 godina i to verovatno je postojalo, znate, selekcija. Nije čovjek mogao da se bori protiv te birokratije. Dakle, mi smo, ministarstvo je napravljeno jedno, to je bio Sizifov posao u jednom trenutku, ući i ne verovati šta smo mi sve zatekli. Mi smo slikali, snimili, pustili, postoji da se to vidi. I napravili smo red. Dakle, ono što je najvažnije u državi, u svakom ministarstvu mora da postoji red. Ne, mora da se zna red. Šta je urađeno tokom ove godine, a šta će biti urađeno sledećeg? Pa koridor 10, rekla sam, i 11, gotovo blizu 100 km autoputa. Zaključili smo dosta ugovora. Ne, očekuje se da se proglasi da je završen. Pa ja neću da proglasim da je... Ja ću proglasiti da je završeno onda kada mi koridori zaista budu jasno rekli ovo je sve bezbedno. Dakle, mi sada radimo sve ono što je neophodno da bi put zaista bio bezbedan. On se stvarno ne radi za godinu, dve, on se radi za narednih 30 godina i više i mora da bude onako kako je najvažnije, a to je pre svega bezbedno. Počinjemo 1. marta Preljina-Požega.
deonicu. Mislim da je to jako važna deonica na koridoru 11. Počinjemo takođe i Novi Beograd-Obrenovac deonicu i onda ćemo zaista imati taj jedan niz koji je važan. Počinjemo treću deonicu na... Nije, kada će biti završen put od Beograda do Preljine? Pa mi smo sada već, puštamo gotovo 50 km. Onog trenutka kad završimo u Blajkovac, možemo računati da ćemo imati... Znači, ovo od Blata kad napravi... Jeste, ovo od Blata kad napravi... Čije, koliko je to od Blata pravi? To od Blata je 12,5 km, radi se 3, sa procenom da će biti sigurno još 2,5 km da se popravlja. Znači, sledeće godine bi to moralo da se završi do leta. Ti si ponadao već... Ko zna koliko bude iz njive u njivu. Pa jeste. Šta je to? Tu je od tih njiva je to blato se prelio. Ne, ne, ne. Kad sam postala ministar, ne. Kad sam postala ministar, vi ste imali samo tu deonicu u Blajkovac. Dakle, Obrenovac sub nije postojala. Dakle, kao što ni Lajkovac, Ljig nije postojala kao deonica. Ministarstvo je završilo i bilo investitor za Obrenovac sup. Gotova je deonica, puštamo je. Dakle, kao i za deonicu, dakle, Lajkovac-Ljig. Gotovo je petlja Lajkovac-petlja-Ljig. Završeno je. Dakle, ali tog trenutka 2015. 16. godine to nije bilo. Postojalo je samo ovo iz njive u njivu. I onda vi pitate nekog, izvinite, kako ste mogli da od pet deonica za koje ste imali projekte baš izaberete tu da radite iz sredine? Pa nema logike. A možda znaju ljudi ko su vlasnici tih njiva. Pa na vreme da. Ne, nego znate šta je, hoćete ja da vam kažem? Ne znam ništa. Zato što je ta deonica finansirana iz budžeta. Mnogo jednostavnije, znate, finansirati iz budžeta gde vas niko živi ne kontroliše, nego potpisujete 15 aneksa. A ova prva prethodna deonica Obrenovac-Sub i Lajkovac-Ljig je finansirana iz kredita sa Narodnom republikom Kinom i onda je tu sve drugačije i kontrola je koliko hoćete. I to je razlog zašto se pravili. I često mi ne razumemo Kineze. I oni kad se smeškaju, oni ozbiljno gledaju šta se radi. Apsolutno. Oni zaista ozbiljno. I u pare se razumeju kao da su sa Wall Streeta. Mate, mi mislimo da su Kinezi, evo, došli su Kinezi i sada oni će to... otprilike oprostit će sve što nije urađeno kako treba. Oni su vrlo ozbiljni, oni imaju fantastične inženjere, oni imaju fakultet samo za železnicu ili fakultet samo za autoputeve. Dakle, oni to znanje koje mi dobijemo sada od njih dok rade na ovim deonicama, bilo da je Shandong, CRBC, Power China, kako god bilo, to su stvari koje nama mnogo znače. Oni su ozbiljne, to su ozbiljna država i ozbiljne kompanije i niko ne treba da pocenjuje nikoga ko radi na našim prostorima. A ministarka, šta si naučila radići na putevima sa najvećim svetskim kompanijama, i kineskim, azerbejdžanskim, evo sad će doći i Amerikanci? Mnogo trude. Pa, znate šta, naučite koliko u stvari smo mi pogrešili prethodnih 20-30 godine koliko smo mogli mnogo bolje da radimo i završamo, samo da je bilo volje i da je bilo malo više poštenja. Eto, to naučite. I to vidite i to shvatite gotovo svaki dan kad posmatrate neke stvari. Ali mnogi ljudi, sudeći po novinama, su se obogatili. Dovoljno je, kažu, ili je to mit, da je pola santimetra manje asfalta. A ne, to je mit. Je li to mit ili ne? To je stvarno mit. Zato što postoje zaista sve moguće kontrole oko toga koja je debljina asfalta, šta se nalazi unutar tog asfalta. Laboratorije su te koje moraju da daju svoje odobrenje. Naravno, imamo situacije, znate, ima naravno takvih situacija. U Blajkovcu je ta situacija, laboratorija je davala odobrenje za nešto što nije postojalo i što nije bilo dobro. Da li su zato sad svi u tom lancu? Ali suštinski to je stvarno mit. Dakle, svaka stvar, sve što se ugrađuje, sve što se radi, se kontroliš. Srbija, jedina zemlja gde se nije razliko autoput od makadamskog puta. Je li to isto? Pa nije isto, nije isto, ali znači to je zaista mit. Kada govorimo o tim debljinama i tako dalje, u Grdeličkoj klisuri, zamislite da se jedna stvar ne uradi kako treba u jednoj Grdelici. Pa svašta bi moglo da se desi. Dakle, svaki centimetar, svaki milimetar, sve što se radi, sve se kontroliš. Je li istraga utvrdila šta se desilo, kako je došlo do odrona? Kosine 2. Da. Pa... Pored toga što jeste teška geologija, projekti koji nisu odgovarali situaciji i terenu na kojem se to nalazilo, u nekom prethodnom periodu neko se bavio... A s druge strane, ne može niko da se bori protiv elementarnih nepogoda. Bujicu niko nije zaustavio. Apsolutno. Ali da vam kažem, ovde jeste zaista bilo i puno preprojektovanja i puno nekih ideja koje nisu bile prave, ali rešili smo. Jedni su se izgovarali na druge, kažu mi smo projektovali, neko promenio projekat, mnogo firmi učestvovao u tome, niko nije odgovoran.
Pa da vam kažem nešto, uvek postoje oni koji moraju da upravljaju projektu. U ovom slučaju to su bili koridori Republike Srbije. Dakle, velika odgovornost jeste na njima, to je pod jedan. Pod dva, tehnička rešenja koje su davana, davana su zaista od strane mnogih inženjera, vrlo poznatih inženjera, dakle naših srpskih inženjera, ali očito bilo puno promena projekata. Dakle, ako vi 11 puta promenite projekat, i svaki put imate neki problem, onda nešto znači u tom rešenju nije bilo kako treba. Mi smo to sve rešili, ali je šteta što je uopšte došlo do toga. Dakle, možda do toga i nije moralo da dođe. Priča oko Predajana je drugačija. Tu je zaista geologija uradila svoje i na kraju krajeva, znate, neke stvari su možda i bolje da su se desile sada i da smo još jedan puta sve prekontrolisali, nego da smo imali problem. Mislaka, puno hvala, evo. Ja sam sva pitanja naroda Srbije preneo, ministar Hill. Čekajte, ja vama da postavim pitanje da vi prenesete tim srpskim nacionalistima. Da, ja se, dobro, ja ih znam preko novina uglavnom. Nije tačno, gostuju oni kod vas. Ja sam čovjek koji se bavi pripitomljavanjem ratnih zločinaca, socijalizacijom, kao nadrileka. Samo pitanje za njih, da li oni žele da Srbija bude izolovana? Dakle, ako žele da Srbija bude izolovana, onda su protiv svega o čemu smo mi sada pričali. Ne, oni meni kažu ovako, samo narodni neprijatelji prave puteve po Srbiji. Kaže, oni žele da dođu okupatori, da nas okupiraju tim putem. Pa oni prave... Imaju bolje puteve da dođu. Pa kaže da dođu tenkovi... A inače, mi živimo na ostrovu i potpuno smo izolovani. Mi treba da živimo van puteva. Kaže, inako ništa ne radimo, ništa ne proizvodimo. Šta će nam ti putevi? Kaže, to trebaju samo našim okupatorima. Pa to je pitanje za njih. Jel žele da budemo potpuno izolovani i ništa, da sedimo, ćutimo i nigde ni sa kim? Oni smatruju da treba Srbija da bude hermetički zatvorena. Pa to sam shvatila. Ni da iko uđe, ni da je bilo ko iza. Da oni neće dobiti poverenje ovog naroda i da mi nećemo nikad biti izolovani. Što se više povezujemo, bolje po sve nas. Evo, ja to pozdravljam. Hvala vam puno. Ja, iako se družim sa ratnim zločincima, ja sam čovjek koji je protiv njih. Hvala vam najlepše. Hvala puno.